Ja sam veoma zahvalan što je njegova ekscelencija pokazala visok stepen interesovanja za privlačenje stranih investicija u Vojvodinu. Mi smo 7. regija u Evropi prema Financial Timesu po strategiji privlačenja stranih investicija i veoma dobro će nam doći i podrška jedne ovako visoke instance kao što je ambasador Sjedinjenih Američkih Država. Mi smo od uvek dobijali podršku od ambasade ove prijateljske zemlje kada su u pitanju investicije, kada je u pitanju razvijanje demokratskih standarda i kada je u pitanju očuvanje multietničke strukture naše pokrajine na koju smo veoma ponosni. Konačno, slični smo mi i Amerika kada se uzme u obzir ta multietnička struktura i činjenica da su ljudi navikli da ovde vekovima žive zajedno, ne jedni pored drugih, nego upravo u saradnji, da žive, da sarađuju, da rade, da grade zajednički društvo koje želimo, a želimo jedno društvo koje će u budućnosti biti deo evropske porodice naroda, dakle koje će biti deo Evropske unije sa svim standardima koje Evropska unija podrazumeva u oblasti ljudskih prava, demokratizacije, ali i oblasti pre svega socijalne i ekonomske sigurnosti građana.